Za međunarodni program Kreativna Evropa Muzej Ponišavlja priprema dva projekta. Jedan projekat koji planiramo je vezan za Grnčariju, a drugi je vezan za digitalizaciju muzeja, virtualni muzej, tako da će biti u tom nekom smeru. Naravno, to su te neke dve teme koje će se raditi na tim projektima, ako naravno situacija bude kako treba i ako naravno Evropska unija i potrešena celom ovom situacijom odobri sredstva. Sastanci za pripremu projekata odloženi su zbog aktuelne situacije, ali stručnjaci muzeja sa kolegama iz drugih država komuniciraju telefonom i putem interneta. Projekti koji povezuju četiri države, dve iz Evropske unije i dve iz Zapadnog Balkana, tako da generalno usled nemogućnosti da se sastanemo sa kolegama iz Rumunije i Bugarske i Makedonije zbog opšte zabrane putovanja, ljudi iz Evropske komisije su odlučili da produže krajnji rok. Rok za dostavljanje projekata produžen je do 28. aprila zbog pandemije virusa korona.